Če se pomaknu, morat ćemo kroz njega. Možda su tako trebali da urade Petar i Nikola. Ja ću. Ne, ja idem. A kako će s takvim nogama po ovom kamenju? Odbolovao sam sve ljuči. Počeo sam da gubim ritam ratovanja. Ti imaš 3 borbe više. Idem ja. Pripazi na kolegu mitraljezca. Kako si? A ti? Ništa mi više ne zovi. Brigada Juriš. Zašto? Nemci pomisle da nas ima mnogo pa se uplaše. Ali ja pomislim da nas je mnogo pa se opustim. Negde ću tu taktiku platiti glavom. Deda ti pomogne. Leva! Leva! Otto tamo stupa desno! Nas dva brata obaratujemo! Ne plač, majko, ako poginemo! Nas dva brata obaratujemo! Ćao, majster. Jesi nas video? Jesam.